ni mekše ni lakše uskršnje pogače. Napravit ćete je brzo, lako i jednostavno, a cijela porodica će u njoj uživati. Potrebno nam je 30 grama sveže kvasca ili 7-8 grama suvog. Možete staviti i 10. 1 kašika šećera, 1 kašičica brašna i 200 ml toplog mlijeka. Sad sve to zajedno promešamo i sjedinimo, pa ostavimo 10 minuta da odstoji kako bi nam se kvasac aktivirao. Za to vrijeme razmerimo 800 grama mekog brašna i stavimo u posudu u koju ćemo mesiti. Dodamo 1 kašiku soli, pa sad sve to malo promešamo. Onda tu sipamo 300 ml mlake vode, 50 ml ulja, i sad dodajemo ovaj aktivirani kvasac. Kada sve to dodamo, miješamo ovako lagano varjačom. Kome je lakše, može odmah sve da radi rukom ili da stavi u mesilicu. Skinemo ovaj višak sa varjače, pa nastavimo lagano da mesimo rukom. Prebacujemo od dole prema gore. Testo će vam biti lepljivo, ali tako treba i da bude. Ovaj put nam je potrebno mekano testo kako bi nam pogača bila što mekša. Kada se testo skoro poveže i ponovo počne ovako da vam se lepi za ruke, uzmete prethodno pripremljenih 20-30 ml ulja, prelijete preko, umočite ovako ruku kako bi vam dok mesite spalo i nastavite da mesite. Testo će vam skoro spasti sa ruke i tu je mešanje skoro i završeno. Premesit ćemo još malo kada nam testo stoji. Sad ovako testo pripremljeno ostavljamo da odstoji 30 do 60 minuta, koliko ko ima vremena. Kada nam testo ovako fino naraste, vadimo ga na brašnom posutu radnu površinu i sada ga tu blago premesimo. Mesimo ga toliko da nam se ne lepi za ruke. Sad, odmah ovako uštinete jedan deo i napravite lopticu, nju stavite sa strane jer će vam trebati tek na kraju. Uzmete ostatak testa i podelite na 8 delova. Sad ćete svaki ovaj deo oblikovati u lopticu. Biće tu većih i manjih delova, pa od većeg dela otkinite, dodajte manje i napravite ih da sve budu približno jednake veličine. Ostavljamo loptice da odstoje 5 minuta, koliko je nama potrebno da omekšamo maslac. Omekšala sam 100 grama maslaca i sa njim sam namazala pleh. Ovo je pleh prečnika 30 cm. Pleh ću obložiti papirom za pečenje, koji ću iseći u krug. Sad ćemo uzimati jednu po jednu ovu lopticu testa i svaku jufkicu ćemo ovako malo oklagijom razvući. Samo ovako malo, to je sasvim dovoljno. Stavite sa strane, ako vam se lepi, pospite sa malo brašna, jer ne trebaju da se zalepe za sto. Evo ovako.
Ništa ne morate mnogo ni specijalno da pravite neke krugove, samo da malo razvučete. Neka će ići malo lakše, nekoj će trebati malo više vremena, ali je sve jako brzo. I vidjet ćete posle koliko je jednostavno napraviti. I od svakog testa ćemo oblikovati delove pogače, koji će opet biti jako jednostavni, tako da svako može lako da ih napravi. I evo ovaj poslednji. Posuću malo brašna. Ovako. I sad izaberete jedan od 4 koji vam se učini da je najveći. Možda će i pogrešno da vam se učini, mislim da se to meni desilo, ali uopšte nema veze. Njega prvog ovako malo više razvučete. Uzmete omekšali maslac, pa od gore namažete. Možete ovako malo da načočkate. Od gore stavite drugi deo. Poklopite ove ivice i opet premažete. Treći deo. Možete usput malo i da stisnete rukom. I sad ovaj 4. deo. Pritisnete malo rukom, pošto se meni malo lepi, pospem brašnom, okrenem, opet malo pritisnem i ovako odložim sa strane. I sad ću sve to isto da ponovim i sa drugim delom. Prvi deo razvučemo, premažemo i onda slažemo ostale delove. Uzmemo sad ovaj prvi deo, ovako ga prvo malo rukom raširimo, malo ga i okrenemo kako bi to širenje bilo ravnomerno i sad ga razvlačimo. Samo lagano i polako da se ovaj maslac ugradi u testo, a da ne curi napolje. Uzmemo sekač i sad isečemo na 8 delova. Svaki ovaj deo ovde pri vrhu zasečemo. Ovako razvučemo, pa 2 puta provučemo. Ovako. Idemo jednom i idemo drugi put. A gde mi je ovde? I sada to izgleda ovako. I sad svaki ovaj deo okrenemo ovako naopako, možemo malo ove ivice ovako da ubacimo unutra i da uvijemo. I sad nam to izgleda, ovako malo raširite, ovako. Okrenemo, malo ivice ubacimo i uvijemo. Gde si ti pošao? To bi bilo to. I sad povučemo pleh i slažemo. Sad birajte da li ćete ovako ili ćete ovako. Sasvim svejedno. Neki su deblji, neki su tanji. Ništa to neće smetati kasnije. Znate već kako slažemo. Prvo ovako. Ovako stavljamo sa strane. Uzmemo sad ovo preostalo testo, pa sad i njega razvlačimo u krug. Malo okrenemo da sve to bude ravnomerno. Razvukla sam ovo testo i sečem ga sada na 8 delova. I sad ću ovako uzeti jedan po jedan ovaj deo i ovako ću ga uviti. Neću ga tako uviti.
Čekaj da se setim bogde. Uzmem ovako jedan po jedan deo, ovaj deo ovako povučem i sad savijam u kiflicu, ali tako da ovde idem ravno, a ovde kako ono bude htelo samo da se savije. I sad dobijamo evo ovako. Možete da okrenete i naopako, malo povučete i sad uvijate kao kiflicu, ali ovaj deo prati ovu liniju. Stavimo ovako u krst, prve 4, pa onda druge 4 ovako ubacujemo u sredinu. Ako je neka malo duža, samo je ovako stisnite. Ništa neće da joj fali i vi ništa niste pogrešno uradili. Sad nam je još ostao ovaj deo. Uzmemo ovaj deo testa, pa ga sad oklagijom razvlačimo. Samo gore dole. I sad mažem maslac ovako po sredini. I sad zavijamo ovako sve zajedno. Malo ću da stisnem ipak ove ivice. Evo ovako. I sad sekačem ću da presečem. Pa razdvojim. I sad ću da ih samo ovako upletem. Uzmem to što sam uplela, pa ovako stavim na sredinu. I sad ovo ovako polako spajam da mi se u toku pečenja ne odlepi. To je mesto gde će nam biti jaje. I sad uzmem ovakvu foliju i stavim jedan kamen. Ovaj kamen će mi glumiti jaje. Ako imate nešto pametnije od ovoga, slobodno. I sad ću to da zaglavim ovako u sredinu. Tako. Ovo je mesto gde ću posle staviti jaje. I sad ostavljam pogaču da odstoji 20 do 30 minuta. Kada pogača odstoji, jedno žumance pomešam sa jednom kašikom mleka i sa ovim premazujem cijelu pogaču. Dok ovo radim, revno se zagreva na 200 stepeni. Prije nego što odnesem da se pogača peče, malo ću je još dekorisati sa ovim čija semenkama. Ovako pripremljenu pogaču nosim da se peče. Evo je, pogača se ispekla. Pekla sam je 35 minuta, ima tu dosta testa da se ispeče. Posle 20 stavite ovako papir i tako pečete do kraja. Pečenu pogaču premažete ovim preostalim maslacem. Kada se pogača prohladila, okrenemo je. Pogledajte kako je fino mekana, predivna. I na kraju stavimo jaje. I to je to. Pogača je spremna za posluženje. Prava uskršnja pogača, tako mekana i lagana, a napravit ćete je brzo i jednostavno.